izađite na izlaz 1. Zbog te, evo. A gdje je to? Nemam li slušati Garmin, jer je Garmin idiot. Skuviš? Idiot. Nije da se kurčimo, ali smo na family trailu. Pičku materinu. Vruće je, znaš. Vruće. Ne znam koliko se vidi, ali bomba. Ne znam kam idemo. Nemam pojma. Garmin neke sere. Ode sim, ode tam. Two thousand years later. Okay.
Da malo vidimo kako se vozimo, ne? Pičku materinu. Za ovo treba imati kondicije malo. Ove noge padaju. Da, sad idemo doma, treba preživjeti ovo tako da idemo sigurno, a nije pametno baš sam biti kak sam ja. Ovoga je, ok, ja najde ju, već smrziš. Ali se isplati ovo, ovaj. Ovo je gušto.
to je bilo to.